To je ove godine takođe precizno definisano i prošle godine jeste, ali sada još preciznije. Tako da postoje nekih 6 slučaja mogućih u školama. Prvi slučaj je ako postoji jedan potvrđen slučaj kod učenika u jednom odeljenju. Znači, ako nema slučajeva, idemo redovno, ali ako se pojavi prvi slučaj u odeljenju, u tom odeljenju se povećavaju mere opšte lične higijene i postoji obaveza nošenja maska tokom celog boravka u školi. Znači, bukvalno od ulaska u školu do izlaska u školu. Za razliku od situacije kada ne postoje pozitivni slučajevi, učenici imaju obavezu da nose masku od ulaznih vrata dok ne sedu u svoju klupu. Kada sedu u klupu, tu ne moraju da nose maske, osim u slučaju kada odgovaraju. Znači, vraća se. Ako je jedan učenik u odeljenju, tu se to odeljenje ili ta grupa ima obavezu da nosi masku 100% vremena provedenog u školi i da se pojačaju mere bezbednosti. Ako se jave dva slučaja kod učenika u jednom odeljenju, to celo odeljenje ili grupa prelazi na online nastavu u roku od 10 dana. Znači, to isto kao prošle godine. Ako su dva slučaja u odeljenju, idu na online nastavu ta grupa ili to odeljenje. Ako ima više slučajeva u dva ili više odeljenja jedne smene, bez utvrđene povezanosti, znači sporadično dva, tri slučaja u jednoj smeni, ostalo odeljenje i učenici se ne smatraju bliskim kontaktima i onda opet ide ta pojačana mera u tim odeljenjima gde se javi slučaj. Ali ako postoji dva i više slučaja gde postoji epidemiološka povezanost, onda svi učenici iz tih odeljenja se smatraju bliskim kontaktima i prelaze na online nastavu u trajanju od 10 dana. Ostalo odeljenja redovno pohađaju nastavu. Ako postoji više slučajeva među kojima postoji povezanost i postoji indicija da transmisija postoji u okviru škole, svi učenici i grupe iz tih grupe odeljenja svi prelaze na online nastavu i ne daj Bože ako bude osnovno 50 i više posto učenika, što ne znači da su svi zaraženi pozitivni, onda i da budu osnovni znači, više od dva rada dana, onda svi učenici škole prelaze na online nastavu. Znači, ja to se nadam da neće biti takav slučaj.